U biti se poznaju po maskama, ali samo onda kad treba da budu skriveni i neotkriveni. Kada ubijaju najvoljenije, oni maske ne nose. Maske su skinute. Zašto držim ovu masku? Zato što se stidim jer pripadam jednom društvu u kome se trudimo da sve što vidimo i čujemo zadržimo navodno za sebe, da bismo to isto što smo saznali prenosili komšijama i prijateljima za kafanskim stolom, naslađivali se tuđim nevoljama i ogovarali. Skinimo maske, budimo normalni. Smederevo. Prelepi grad u Srbiji, industrijski centar. Sam grad sastavljen od radničkog proletarijata iz čitave bivše Jugoslavije, slio se u ovaj srednjovekovni grad koji je nekada bio prestonica srpske države, a sada je prestonica čelika. U ovom gradu koji je poznat po železari, po vrednim ljudima, ima, nažalost, i nečeg drugog, a to je zločin. U smederevskom naselju u Bilci, u ulici Gogoljevoj 2, u ranim jutarnjim satima izbio je požar u kome su nastradale tri osobe porodice Vasić. Vi ste komšija porodice Vasić? Jesam. Ja se zovem Savić Ratomir, ja sam povukao svoje šaluzine i vidio sam da se odžak puši, jer ona svako jutro, ta gospođa Milena, založi vatru. Spavali su, čerka, otac i žena. I ja pozovem komšiju, ovde druga kuća do mene, teo sam nešto ga pitam, ja sam jutro s rano otišao u varoš. I on kaže, gori Žikicina kuća. Rekao, nemoguće, sad sam pogledao, to je pola sata. Prema još nepotvrđenim informacijama, u požaru su stradale majka i ćerka Milena i Aleksandra Vasić i Aleksandrin nevenčani suprug Dalibor Simejonović iz Radinca. Prvobitno je objavljeno da je među žrtvama požara i Žikica Vasić, suprug i otac stradalih žena, ali se on usred uviđaja pojavio na pragu zgarišta. Ispostavilo se da je živ i da je u vreme požara bio na poslu. Po dolasku je saznao da je u vatrenoj stihiji izgubio suprugu i najmlađu ćerku. Sumnjive okolnosti tragedije biće predmet istrage koju će sutra preuzeti Nacionalni kriminalističko-tehnički centar iz Beograda. Vasići su bili jedna divna, bliska porodica. Uzor kako treba živeti zajedno u jednoj porodici više generacija. Ova porodica je živela vredno od svog rada. Nikada se nisu bavili nečasnim i nepoštenim poslovima. Tako su vaspitavali i svoju decu. Vasići jednostavno važe za pravu gradsku porodicu u Smederevu, koja živi od svog rada i od svog znoja. Nažalost, govorimo večeras o njima zato što se desio slučaj u kome su izgubili voljenu majku, voljenu ćerku i nerođeno unuče. U ovom požaru stradala je mlada, trudna žena Aleksandra Vasić i njena majka, Milena Vasić, koje su bile levo i desno oko našeg nesrećnog Žikice Vasića. Žikica Vasić je bio čovek za primjer. Čovek koji je sa svojih 62 godine stekao sve što se steći može u ovoj radničkoj i proletarskoj zemlji. Žikica Vasić je radio u Smederevskoj železari i bio je pravi domaćin. Malo se bavio i građevinom, kao što jedan dobar broj ljudi kod nas to zna da radi. I voleo je da se brine o svojoj porodici, da svi budu obezbeđeni materijalno, da sve bude kako treba. Milena Vasić je bila žena, kako se samo poželeti može za ženu, radna, vredna, verna, i pre svega inteligentna i dobra majka. Vodila računa o tome da domaćinstvo uvek bude u najboljem redu. Na njenom
Facebooku smo pronašli desetine i desetine recepata za torte. Bila je pravi majstor za torte. Naravno, i za sva ostala naša domaća jela, jer živjelo se porodično i može se reći da je porodica Vasić zaista uživala u tom zajedničkom životu. Ko je bila Aleksandra Vasić? Kao dete, ona je bila idealna ćerka za svoje roditelje. Poštovala ih je maksimalno i bila je uzoran i dobar đak u školi. Aleksandra Vasić je pre svega bila lepotica. Devojka kakva se može samo poželeti za partnerku i za životnu saputnicu. Rođena 5. avgusta 1987. Lavica. Mada Lavica. Najmlađa ćerka u porodici. Mezimče. Svi su je mazili, pazili. A ona kao prava mačka znala je da se umiljava. Zato su je svi i voleli. Aleksandra je volela sve svoje rođake. Volela je svu decu iz komšiluka. Volela je decu svih svojih rođaka, sestre, bratića. Volela je sve što na ovom svetu živi. Volela je da donosi i ona svojom pojavom radost i sreću drugima, tako što je na nekim zabavama znala da lepo zaigra. Bila je jako, jako umiljata i obožavala je svoje roditelje. A naravno, obožavali su i oni nju. Ali najvažnija stvar u svemu ovome je da je ona bila prava romska lepotica. Ona prava carica lepotica. Duga crna kosa, velike trepavice, široke obrve, sve što je bilo na njoj, bilo je prirodno. I u glavi, i u grudima. Mislim na srce. I naravno, čim je stasala za udaju, pojavili su se mnogi interesenti. Aleksandra je volila izlaske, volela je koncerte, volela je da prati savremena dešavanja i sveta muzike. Jednom rečju, ona je bila savremena gradska devojka. Lepotica. I sve bi bilo divno, koliko to može biti divno kod nas, da se ona 2017. godine nije malo ozbiljnije pozabavila Daliborom Simionovićem. A ko je bio Dalibor Simionović iz sela Radinac, blizu Smedereva? Dalibor je završio srednju tehničku školu u Smederevu. Naravno, škola Đurađe Branković, despot Đurađe Branković, nezgodno ime, despotizam, nije baš moderno, ali dobro. Ja sam operativnim radom na terenu došao do zaključka da po smederevskim klubovima i kafanicama ima jedan krug žestokih momaka koji se kreće i koji je jako popularan u Smederevu i u okolini. I svi oni koji dolaze u te krugove, oni su na neki način upadljivi. Dalibor nije bio žestok momak. On je bio momak sa sela, ali je nekim nesrećnim okolnostima, koje ću spomenuti kasnije, dospeo u KPZ, upoznao je tamo neke žestoke momke, koji su ga iz ovih ili onih razloga prihvatili, mada s obzirom na njegovo delo, čudi me da je uopšte mogao da sedne za 100 žestokih momaka. To je bio čovek koji je radio za druge. Čovek koji nije bio svoj gazda. Čovek koji je voleo da se slika, jeli, u bodybuilderskim pozama. A neke od tih poza su bile ispred zapaljenih njiva, zapaljenih strnjišta i očigledno volao je vatru.
Dalibor je kao pojava bio lep momak. Međutim, svojim mentalitetom i ponašanjem, on je vrlo zaostajao u smislu razmišljanja i shvatanja za grad kakav je Smederevo. Selo Radinac je samo 10 km od Smedereva. U njemu su rođeni poznati profesori, lekari, intelektualci. Ali ima i jedan krug ljudi koji je ostao u okvirima 19. veka sa nekim shvatanjima. Iz takve porodice očigledno potiče i Dalibor. Imao je previše za ostala shvatanja. Još dok je bio mali, Dalibor je volao da se igra sa šibicama. I sa šibicama, i sa upaljačima, i sa benzinom. I uopšte, oduševljavala ga je vatra. A pošto je volao da trenira, pošto je trenirao bodybuilding, malo je uzimao i one, što ih viču, steroidi, koji utiču malo na mozak, ili malo više. A volao s vremena nema da zapali i travu, kao što rade pojedini bodybuilderi, da se posle treninga opusti. A mi znamo da trava u nekih 20% slučajeva izaziva šizofreniju, paranoidnu šizofreniju. Tako je i Dalibor izgrađivao svoje telo, ali na štetu svoga mozga. Dalibor je bio i čovek sa kratkim fitiljem. Nije volao da mu žene mnogo sole pamet. On je sebe doživljavao kao pevca koji treba da komanduje kokama koje se nalaze oko njega. I tako, iz tih razmišljanja i zbog takvog shvatanja, on je pokušao da ubije svoju prvu taštu. Dalibor se oženio odmah po završetku srednje škole i, naravno, tu su došle i deca, ali Dalibor nije volao da mu tašta komanduje. U jednom trenutku malo pokušao da taštu i ućutka. I to je tužilaštvo shvatilo kao pokušaj ubistva. I dobio je, naravno, zatvor za to. Zbog nasilja koje je primenio u porodici svoje žene. Zašto je on pokušao da ubije taštu? Dalibor pre svega smatra da tašte komanduju svojim ćerkama i da sve ono što dolazi kao nesporazum u braku na relaciji muškarac i žena, odnosno muž i žena, kriva je tašta. I onda iz nekih samo njemu znanih razloga, on smišlja ideju kako namamiti svoju taštu i kako je ubiti. Čak je pokušao i udvaranjem da se nabaci svojoj prvoj tašti, što je ona i odbila. Kada je ona njega odbila, onda je on uplašen da će ona to preneti njegovoj ženi, dolazi na ideju da treba prevaspitati taštu. Čak što više, ne prevaspitati je, nego ukloniti je, to jest ubiti, što je stavljeno kao delo za pokušaj ubistva u kazni i članu 113, za koji je predviđena kazna od 5 do 15 godina. Dalibor se našao malo i u kazneno-popravnom domu. Nasilnici koji pokažu bilo kakvo nasilje nad ženama u ozbiljnim zatvorima se ne prihvataju kao normalni. Čak što više, u velikim kazneno-popravnim zavodima za takva dela robijaju u posebnim izolacionim blokovima gde su pedofili, silovatelji i ženo ubice. Čovek koji sa umišljajem ubije žensko stvorenje, bez obzira da li je to tašta ili supruga,
u zatvoru doživljava još jednu presudu koja je vrlo opasna. Presudu žestokih momaka. Oni takvu osobu ne žele u svojoj blizini. Osim ako ta ista osoba te svoje grehe ne plaća na neki način. Novcem ili ko zna kakvim uslugama. Alibor, tašto ubica, ukazom predsednika Republike, on je dobio pomilovanje 2012. i našao se na slobodi. I naravno, nastavlja svoj život, nalazi drugu ženu, sa njom naravno ima dete. Međutim, on je bio čovek koji je bio otvorenih pogleda na svet. Bio je otvoren na ponude, razne ponude. To što je bio oženjen, to mu nije baš nešto smetalo, nije ga ograničavalo, nije ga sputavalo. On je smatrao da je on u suštini jedan slobodan muškarac. On je smatrao da on može da pogleda i druge žene, da razgovara sa drugim ženama, da se nalazi sa drugim ženama, pa i da im napravi dete. Dalibor sebe doživljava kao žestokog momka. Tamo je naučio da bilduje, počeo je da ima neka shvatanja koja su po njemu bukvalno opasna, da se šiša kratko na opasno, da bilduje, da obožava vatru i da sebe smatra nekim kome se ne sme reći ništa, jer to što se kaže ako pređe crtu, mora da se završi po kratkom postupku. On se našao manje više kao jedan oslobođen muškarac koji, jeli, gravitira ka lepim ženama, slobodnim ženama, pa i udatim, pa već šta naleti, jel? U ostalom, vi znate kakvi su ti majstori građevinci, ja to zovem lutajući majstori, pevači. Kakav je radni dan jednog majstora građevinske struke, a i priučenog pomoćnog radnika, kakav je bio Dalibor. Oni rade, malo puše, malo ceče pivce, poneki od njih malo i žestine. Vino uglavnom niko ne dira iz ideoloških razloga. To nije njihovo piće. Jedu one njihove zidarske sendviče, to se zna. Jedna četvrtina hleba, znači seče se hleba na pola, pa se iseče na četvrtinu, pa se četvrtina iseče na pola. To se u Francuskoj zove francuski sendvič, mi to zovemo đački sendvič, ali u stvari to je majstorski sendvič. Onda se unutra nabaca jedno 150 grama one slanine sapunjare, što je zovu majstori. Stavi se malo majoneza i cepči se naravno pivo. Da se, jeli, to lakše slegne, da, jeli, pošto nemaju ni zube poneki, onda da se lakše proguta i tako dalje. Uglavnom se pije pivo iz limenke. Mada po neki majstori imaju kredit tamo u prodavnicama, pa piju i iz stakla. I sad, ti majstori uglavnom u tim pauzama, jel, puš pauze, pauza za doručak i tako dalje. Malo prođe zgodnija ženska, oni to prokomentarišu, jave se i tako dalje. Naravno, tu nema ništa, mislim, to su majstori, uglavnom propali ljudi, fizički, mučenici, radnici, ali poneki od njih je još uvek u snazi, jede svakog dana po 5 jaja sa slaninom, Hemendex. I onda naravno imaju snage, jel? I ti majstori, lutajući majstori, pevači, oni odskoče. I njih žene svojim radarom, jeli, svojim antenama, osete da su to pravi, upotrebljivi muškarci. Jeli, naravno, uvek ima tu neki, znaš, treba da mi se pogleda neko kupatilo, pločice neke, da mi nešto dozidaš, ovo, ono, majstor tu dođe da pregleda, jeli. Malo pregleda kupatilo, malo pregleda sobu, kujnu.
a malo pregleda i gazdaricu. I naravno, ti lutajući, putujući majstori, pevači, oni ostavljaju svoj trag, veli. Oni su širokogrudi, oni daju sve od sebe. I, zato što su takvi, dešava se da te domaćice neki put i ostanu u drugom stanju. Neplaniranom, ali, Bože moj, mnogo što u životu ide neplanirano. I onda, tog leta, 2017. u leto kako samo može da bude lepo u čarobnom Smederevu, gde su baš onako, kako da kažem, ne romantične, nego božanstvene noći za izlazak pored Dunava. Izlaze zaljubljeni parovi, počinju romanse, počinje zabavljanje. Tako kreće i zabavljanje između Aleksandre i Dalibora. Aleksandra je voljela da izlazi. Ona je društvena, lavice su uvek društvene, to se zna. To je neizbežno kod njih. Voljela je provod, izlazila je sa Daliborom, voljela je te splavove, voljela je pesmu. Na kultnom smederevskom splavu Marina koncert je držala Slađa Allegro, a u prvom redu su sedeli Aleksandra i Dalibor. A zna se ko može da sedi u prvom redu na takvom elitnom mestu. Evo pogledajte snimak. Mi vidimo da se Dalibor i Aleksandra nisu nešto posebno krili. Aleksandra je bila slobodna žena, a i Dalibor je sebe smatrao za slobodnog muškarca. Što je pozitivno, jel? Treba biti pozitivan u životu. I Dalibor je bio pozitivan. I slobodan. I nije se štedeo. Aleksandra je bila veoma srećna. Dalibor se pokazao. Rađa se velika i snažna ljubav. Sa moje tačke gledišta i po pričama njihovih poznanika, ta ljubav je bila obostrana. Trajala je i na svaki način je govorila da će prerasti u nešto više. Za cenu ove ljubavi dvoje mladih nije pitalo. A ceh je neko ipak morao da plati. Pretpostavljalo se da će to biti supruga Dalibora. Međutim, sudbina je ipak zavrtela točak i neko je ispao iz igre. Vidjet ćemo u daljem toku dešavanja ko će biti krčmar, a ko će plaćati cehove. Pritom, Dalibor je zaboravio da je on već u braku, da sa tom ženom već ima dete, malo dete, bebica, tada imala 6 meseci, i počinje da dolazi u kuću porodice Vasić, gde su ga prihvatili kao svoga sina, gde su za njega isplanirali jednu lepu, svetlu, prosperitetnu budućnost. Kao lepo vaspitana devojka, i pored toga što je ovaj čovek bio lep i naočit, nije smela da se upusti u bilo kakvu avanturu sa ovim čovekom. Pre svega, zato što ništa nije znala o njemu. Da je znala da je on bio u još jednom braku, pre braka u kome se nalazio sada, kada počinje vezu s njim, najverovatnije da bi povukla ručnu posle nekog izlaska i opravdanog provoda.
Nisam ja zaostao i ništa ja nemam protiv toga. Da mlada osoba treba da se provede sa osobom koja je na neki način njoj draga ili poželjna. Ali mora da vodi računa da u toj osobi ne čuči neki đavo koji nije baš po volji. A taj đavo je bio u obliku piromana i manijaka koji se zvao Dalibor. Aleksandrini roditelji su bili veoma zadovoljni s njim. Aleksandra, kao prava devojka, lepo vaspitana, u gradskim manirima, ona je više drugarica svoje majke nego ćerka. I u toj priči između majke i ćerke nema tajni. Ona je svojoj mami rekla sve što treba da se kaže. Da majka ne bi to čula tamo od nekog, nego mora da čuje iz prve ruke od svoje voljene ćerke, što ja i opravdavam. To upravo tako treba i da funkcioniše. Majka sve to saopštava, kako je i red, ocu kao glavi porodice. I kako u ovom momentu reaguje Žikica? Žikica kaže svojoj voljenoj ženi Mileni: Milena, mi moramo da stambeno situiramo našu ćerku i našeg budućeg zeta. Da bi mladenci imali svoju slobodu, da bi imali svoj prostor, da bi mogli oni da imaju svoj mir i da im niko ne smeta, jeli, u njihovom srećnom porodičnom životu. Dalibor učestvuje u toj priči, lepo zavije rukave i počinje da se bavi zidanjem. On sa svojim budućim tastom i sa svojim budućim rođacima zida kuću koja će biti porodično gnezdo Aleksandre i njega i u kome će rađati svoje potomstvo. Mi imamo i snimak tog zidanja kuću. Snimala Aleksandra. Pravimo kuću. A sad se kopa za pod. Kaže, ti sjeći mi to. Ne, ja sam, kaže, ovaj... Zaraz slučivam, sad to. Ono, da. Ajde, ovoga. Vidite, mi to snimate, a jer ovo je uživo, jer će zađem na internet. Ja budem na televiziji. Ja ću budem na televiziji. Neću da budem, a ću budem poznat. Hoću, pa moram zađem na televizor. I Dalibor pita, ja ću ja to da iziđem u televiziji, da li ću ja da postanem poznat?
E, Dalibore, Dalibore. Ti mene muri, ti mene tako. Nekaj da bude dobro, da Bog da bude dobro. Čim žene posmatraju, znači... Bio je jedan Grk u antičkoj Grčkoj, koji je po svaku cenu želeo da postane poznat. Pa pošto nije znao ništa pametno da uradi, on je zapalio neki hram. I kad su ga pitali, pa zašto si to uradio, pošto je to hram koji je uradio basnoslovno bogatstvo, koji je uradio milijardu dolara u današnjim parama. Pa kaže, što si to uradio? Pa kaže, zato da bih postao poznat, da bi moje ime ostalo u istoriji. I naravno, sud ga osudio na smrt i ubio ga i zabrane plus toga da se njegovo ime spominje. Međutim, njegovo ime je ostalo. Ja neću da ga spominjem. Da ne ispadne da je on pobedio. E, takav je bio i Dalibor. Dalibor je voleo da se igra s vatrom i fizički i psihološki. Voleo je kod žena da probudi tu vatru. A Aleksandra je bila lavica. A lavice su vatrene žene. I njih nije teško zapaliti. I u Aleksandrinom srcu rodila se ljubav. Velika ljubav prema Daliboru. Velika ljubav prema zajedničkom životu kome se nadala. I bila je srećna. Međutim, na tim svim snimcima koje je ona ostavljala, koje je šerovala na Fejsu i na drugim mrežama, vidi se da je ona od Dalibora ipak više volala svoje roditelje. Nisu znali oni šta ih čeka. Nisu oni znali ko je to ludak, ko je to kretenčina. Neći zažemo internet. Ne treba se. Neće da bude. Nastavak ove tragične priče vidjet ćete u narednoj epizodi. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.